Miracle Dojo, koji ima jednu vrlo zanimljivu prezentaciju. Nadam se da će ovde super da šljaka. Izvoli. Dobro večer. Da li znate koja je prva reč koju ljudima padne na pamet kada se spomene tuča, borba ili neka borilačka veština? Ta reč je karate. Moje ime je Uroš, ja sam profesionalni karatista, reprezentativac, borio sam se svuda po svetu i moj večerašnji zadatak će biti da vas sprovede malo kroz karate svet. Pa da vidimo zapravo koliko je veliki karate. Karate u svetu trenira 100 miliona ljudi, od toga je čak 65% mladih. 10 miliona ljudi su aktivnih takmičara. I interesantna stvar je ta da je ekspanzija ovog sporta tek sledi, zato što je ove godine uključen u program olimpijskih igara koji za Tokio 2020. godine. I vi se verovatno sada pitate zašto vam neko na IT konferenciji gde ima samo 3 minuta da predstavi svoj start-up govori o karateu. Zato što na tržištu mobilnih igara ne postoji ni jedna karate igrica. Miracle Dojo je rešio da to promeni. Karate Do je prva karate igrica, biće dostupna na svim mobilnim platformama, to je multiplayer fighting game i ono što je jako interesantno je to da će kao glavni karakteri biti pravi borci, najveće svetske zvezde, od kojih imamo punu podršku i dozvolu za korišćenje lika i njihovog imena. Podršku imamo svuda u svetu, iako je publishing igre najavljen za novembar mesec. Ceo svet je poludeo, ceo karate svet je poludeo za ovom igricom i dobili smo nadimak Karate Go. Nakon objavljivanja oficijalnog trejlera, organski reach nam je bio 200.000. Trenutno imamo oko 5.000 followera na društvenim mrežama. Ja sam jako ponosan na sve ovo zato što iz jednog malog indie studija, iz jedne male zemlje kao što je Srbija, dolazi nešto što je veliko i što već sad ima globalni karakter. Kako bi ovaj proizvod koji mi pravimo bio još bolji, mi smo potrazni za investicijom i jako nam je potreban art support. A ovi momci gore, oni tvrde da smo mi novi Blizzard. Ok, ja im verujem, ali kažem im, ej ljudi, polako, ajmo prvo da napravimo Karate Do. Hvala na pažnji.